Svitac traži prijatelja. Jedne letnje večeri polete svitac da traži prijatelja. Leteo je tamo-amo, ali nikoga nije video. U jednom trenutku spasti skakavca kako šuška po žbunu. Skakavče, skakavče, hoćeš li da mi budeš prijatelj? Hoću, reče skakavac, ali moraš mi pomoći. Pošao sam da tražim malog bratića, pa bi mogao da mi osvetiš put. Svitac reče, ne mogu skakavče da ti pomognem, moram da idem da tražim prijatelja. Nastavio je dalje svoju potragu. U jednom trenutku video je mrava. Mrave, mrave, hoćeš li da mi budeš prijatelj? Reče mrav, hoću, ali moraš mi pomoći da odnesem ovaj tovar kući. Posle toga ću se igrati sa tobom. Naravno, svitac je rekao, nemam vremena mrave da ti budem prijatelj. Nastavio je dalje. I danas, deco, možete videti jednog svica koji leti tamo, amo, tražeći prijatelja. Da li se tako nalazi prijatelj? Pitanje je sad.